Na prvoj sednici novog saziva Skupštine opštine Stara Pazova, kojom je do izbora Gorana Jovića za predsednika predsedavao dr. Mišo Filip, verifikovani su mandati svih 48 odbornika, a sa 31 glasom za i 13 protiv, tajnim glasanjem za predsednika Skupštine izabran je Goran Jović iz koalicije oko Pazovačkog pokreta. U izjavi za radio televiziju Stara Pazova Jović je rekao da Skupština mora da čuva dostojanstvo i da će svi odbornici imati isti tretman u radu Skupštine. Pre svega želim da kažem i ono što sam rekao u prvom obraćanju svim odbornicama i odbornicima, da ovaj dom, znači najveći zakonodavni dom Skupštine opštine Stara Pazova na nivou naše opštine, mora da odiše pre svega dostojanstvom, tolerantnošću između odbornika, bez obzira na njihovu političku pripadnost. I ja obećavam kao prvi među jednakima u Skupštini opštine da će svi odbornici i odbornice imati isti tretman bez obzira na svoju opredeljenost. Jović je najavio mogućnost izmena i poslovnika o radu kako bi lokalni parlament radio efikasnije. Živojin Gavrić, odbornik Srpske napredne stranke, izabran je za zamenika predsednika Skupštine sa 34 glasa za i 7 protiv. Za mene je pre svega ovo velika čast da predstavljam građane koji su glasali za mene, za našu listu i sve druge građane koji nisu. Smatram da su svi jednaki ovde, kod nas. Moje višegodišnje iskustvo mislim da će mi dosta pomoći da učestvujem u radu i da pomažem predsedniku u radu Skupštine. Skupština opštine Stara Pazova je na predlog Gorana Jovića za sekretara postavila Vesnu Jovanović sa podrškom u 35 glasova. Na predlog odborničke grupe Srpske napredne stranke javnim glasanjem odbornici su Draganu Stević izabrali za predsednicu Mandatno-administrativne komisije, a članovi su Saša Milićević, Zora Ljepoja, Biljana Kostić-Dizdarević i Radivoj Đukić. Izborom Mandatno-administrativne komisije završena je prva sednica novog saziva.